Понимаю, да.
Daj, Bore, će ću malo da vas snimim. Boškoviću, daj da te malo ufatim. Evo me ovdje, sad ćete na mene naići. Tu sam, brzo, vidjet ćete mi. Ništa, reći, ovaj, otiša je on za 30 eura. Ajde, čao, čao. Izvinite. Mogu ja samo da se prođem. Ajde, može, slobodno samo. Ne damo svetinje, ne damo svetinje, ne damo svetinje, ne damo svetinje.
A znam, znam. Kako se slupi? A gledaš koje mi je dobro? Ruka ga je zaboljela. Kako to razvijenio? Da te malo hvati na ovu grupu. Ne damo, sveti nje, ne damo, sveti nje, ne damo. Kući, bravo kući, ponosni. Ostado ste bez telefona. Lidija, čekaj tu. Dođi, da me da zamiriš. Ne, no, nju da zamiriš. Nju da zamiriš. O, ima masu. Daže se stavio tamo, znači se vidi. Dođi vam, priđi. Hvati me oko noge. Ajde. Tamo sam ima položaj gdje se ne moram ljuljati. Gdje si vi? Tu napred. Thank you.